अभी शोक वगैरह सिंगरू सिंगरू Gledaj proti koga igramo. Čekaj. Ti neka poznat. Mislim da ovaj Veigar mi je poznat. Da. Ko je on? Da. Ovo je frajer iz prošle gejma kaj igra za nas. Igru za nas? Da, Veigara. Oh, fuck. Fuck. Aj, ti kupuj iteme. Nadamo se da će ovaj put izgubiti. Čuti, nemoj ga bodriti. He, bodriti. To će ga još obeshrabrit kad vidi da igra protiv opet meni. Ne znamo mi šta mu to može uraditi. Ajmo dole. Tristana. Bravo. Dobar skin. Uf, a brat. Kako ti se čini, ali ima tu leba? Pa, za sad smo najebali. Dobro, ova je... Ova je malo tanky. Nije, njih dvoje zajedno, fakt su jaki. Bravo mi, Tristana. I još pogotovo što je moj drugi game sa Sonom. Da. Ali čuti sad, makar znam šta magi radi. A, reci koji plus. Nadam se da ovaj game nećeš naganjat AD carry-e. Odnosno support-e. Nego help-at AD carry-u Sonu. Pa... Budemo se dogovorili. Nadam se da će ti opet imati pentu. To mene raduje. Jer ako ja ne vidim da si ti uzao prvi kill, ne ide to meni dobro onda. Vodiš farm, a? Vodiš. Dobar si.
najbolji si farmer. Nije dobro, nije dobro. Ne, da li je moguće da je krenuo flame? Dolazi Malfit. Dolazi. Pa i ne baš. Pa dođi dole, kralje. Ajde onda. Ajde. Ajde sada. Moraš gledat, ti uvijek moraš prvi napast. Prvo ti i onda tek jungler. Ništa mnogo malo pita, ne? Ne, nemam heal, nemam heal. A čemu? Čuti, ubili ste mi. Eto. Dobra, ajde, ovaj rekao sorry. Ne pojem. Daj mi šesti level, ajde tuci to. Ajde još jedan. E daj, odi help od Malfitu. Ma šta njemu, nema njemu šta. Ode nama kula. Lutaj, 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 lutaj. A, tresu, dragi. Ne ti, ne ti. E, da si bio malo bliži, ultu bi ja. A ne ti, nisam tebi govorio, nego ovom na midu. Malo fit. Ima je kill, daje ultu. Perfect.
Opa, moj prvi minion. Respekt. Boga mi smor na botu, teški. Neki genk, a? Gdje Da, da, ovaj kak zove, mi bi uglavnom trebali, ti kad igraš zonu, ti bi s njom trebao igrat agresivno, pogotovo na početku. Sad ne više. Ali na početku, zato što zona na početku fakat jako velik damage radi. Sad je malo kasno za to. A da. Uf. E. Eto ti agresivno. Eto ti agresivno. Ubi ga, eto. Ajde, malfite, malfite. Ne, fuck. Pomozi mu Malfi, ja kako ovaj Malfit mongol. Alright. Boli me, bukvalno nisam mogao da gledam. Gdje ovaj htio izglubiti? A što idete oboje? Meni je pala kula ako vi idete oboje. A da, šta da radim? Ili mi help, moram ću. Jeb ga, otišla kula, bej, makni se, makni se, makni se, makni se! Kakav je ovaj Malfit retard? Rekao sam ti makni se! Kula je gotova, jebeš kulu, šta? Ni prva ni zadnja. To, triple. Lagan triple, lagan triple, bravo. To je to. Sad već imam osjećaj da može biti pobjeda. 5-0. Tristana 0-2, Brown 1-3. Herald. Za njih. To volim da čujem. Odi, odi helpat mu. Odi mu help. E, neću sad, da bog umro. Daj debilu, hoćeš vinat. Da bog, odi mu help. Da bog ga ubio. Jej, samo mu helpaj. Vidi ga, Pedri 1. Moš ti umreti, a?
Aj joj, gdje, gdje, topam. Na top. Pa se bosanac kad se zaleti. Odi. Kako su ga iskrivili kod džubre. Ajoj. Ubi ovog. Ne, bež od njega. Jo, jo, ne možeš ti ni ovog. Ujebote, ujebote. Ne možeš ti da, ovo je stoka. Stoka odvratna. Baš je stoka, buras. Ali ne veze do duše, dobro je. Dobro je. Evo sad će ga ovi. Dobar skin za Nautilus. Gle ti kurva. Ovi ne rade damage. Buraz, buraz. Mi imamo u timu dva tanka koji ne rade damage. Koliko fizi ima ništa, pa da. Aj, go noob. Kakvi su ovo engleske, bok te opkoda s djecom igraju. Pa jeste, šta ti misliš? Aj, go noob. Ne. Beži sad. Šta beži? Da provimo mi njega. Nemoj. Nemoj biti greedy, nemoj biti greedy. Beži sad, beži sad, beži sad. Ute, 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 ute. Ute ga, ute ga. To, bravo, sad beži. Spasi se mi dupe. Nema na čemu. Ajmo, trči lepa moja. Ob, da li će poginuti? Fuck. Ajde, ajde! Kam, ajde. Ben back. Šta back bre? Evo killova. Vidio ovo, sve free killovi. Bež. Sve free killovi. Ja sam mrtav, daj me, healaj me. I sad ti ono utiš. A, baš radi mali damage. Baš radi jadan damage. Šta ja radim? Ne.
Kako ovo pobediti? Ne. Ja vam ne radim damage. Di sam ja, ću se ja dovući. Imam kill. Šta rušimo, topa? Ovo je fiz, a? A boli ti figa se fiza. Ajde sad. Sada imamo kill. Pušete, a jebo, beš. Evo imamo tu skok dođi. I back. Ja sam loše doskočio. A, tu je jedan item, možemo sad nešto da radimo. Gled ti koliko moj redemption ima zapravo range. Vidi. A jebote, nas da te jebao, nas. Pazi. Ajde se ona, dovuci se. Jedva. Da. Spora je, kut džubri. Evo gizi. Bravo. Ajmo sad. Sad push bilo šta. E, ajde. Samo da gasi. To. Mrtve. Je li to neko iza? Evo ga. Ti se vi tučite. A burz, ovaj nema damage leak. Aaaa. Sad ja moram dolaziti. Sam, pusti me, sam makni se, bježi. Lik nema damage. Nemaju damage, materi. Oni svi idu tanka, ko kreteni jebeni. Šta će te baron, ali? Ne. Daj, imaš ili nekaj? Smaj, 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 smaj! Oh my god. Pet, žalost. Ovo je bukvalno najveći face spawn u istoriji. Ko se preoživljava? Malphite pa ti. Pa Fizz. Nije, na utilu se prije. Ima neke šanse, ima neke šanse.
beži. Ja, ne, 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 ne. Ne ti imamo, ne ti, to, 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 to. Uđi moj sveti krug. Miro. E pa samo da ovaj mene ne uvijek. Ajde. Fuck, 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 fuck. Ne, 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 ne. Sam se mak, mak se. Malfight, kako si brain dead majmune. Nije, nije, dobro je napravio. Malfight nas je defo. Koliko ova ima ability je 500? Ju čoveč. Ajde. Bro. Top. Kako ovo pobjediti? Idite vi push. Kako ovo moja planira ovo da... Def, majke. To idi. Beži od Vegar. Ima jedva 300. Sistema, zakaj ovaj game tako težak? Zato što imamo Fize i Nautilusa. Gle meni, ja imam 22, ja imam više killova nek njihov cijeli tim. Zato ako ti umreš, ovo je GG. Evo. Dobro, on je mrtv. Čisto da ga osiguram. Da ne pobegne. Veigar mid, Veigar mid, Veigar mid, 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 mid. Bot idu, bot idu. Ajoj. Dar, ovo dobio skill. Ne možeš ti stići njega.
E, heal! A, juba, kakav heal, ti si one shot sin. Što si greedy jebeno, što si greedy jebeno? A nisam greedy, mislim da će te followat. Greedy si. I ovaj je greedy, gle ovo. Ovaj je još gori od tebe. Dobro, tu je fizz. Ok. Imate kill sad. Džubri je jedno, gledaj ga. Ubiti! Ali ovaj fizz imbecil, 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 imbecil. E, Baron. Ajde brzo, ovi su tamo negdje na... Al možete, brzo. Ne možete, ne možete vi, a? Sad dok nema Vegara mogu. Fuck, fuck, Vegar, Vegar. Ne. Dobre, kako imam barana. Smiće, smiće, smiće. Bravo, koji outplay, bravo. Bravo, ubio ovo smeće malo, juj, govno. Tako je, mrš. Fuck. Mako mi ga. Sam možemo jedna game. Ne imam ult. A jebote, previše stanova. A di si ti, šta si ti otišao back? Čuj ovog back ja branio bot. Branio bot od čega, jebote, mi možemo end that game, ti ideš sada brani dov. Sada brani bot, beži, beži. Pa brani bot, sad gledaj. Joj, zašto pa mi možemo end that game, ti ideš brani bot. Ne direjte momka, momak je van sebe. Jo. Jo. A moguće da su svi umrli. Pa mi smo išli jedan game, ultaj, ultaj, ultaj. Ma šta ultaj, brije nestao sam. Vegar smeće. Pa ultaš sve jedno. Tebi je ulta, eto. Nemoj ga chaseti, neš ga stići. Hoćeš, opa. Ajmo, malfalj, zaleti se u njega. Gledaj ga kako beži Andrej. Put pod noge. Sad kad na mene naleti. Ajoj, koja greška tebe.
Da, to je greška, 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 greška. Nije? Nije. Kako je glup odustao od tebe? Nije odustao, nego... Otišao si u stealth, nice. Da, otišao sam u stealth. GGVP. GGVP, pa se kad izgubimo. Ne viš kako izgubiti. Ne, ne bi ti verovao što ja mogu. Ajde, tenkaj. Vid budale, ajde još umri, molim ti. Tako je, ubij smeće to malo. Mrš. Mislim da sam osjedeo. Juuu, kako ja igram, jebote. Bravo, bravo, majstor.